Da, nešto. Pitaj Mirzu da li podržava ovo što Šmrk radi po Sarajevu, ovaj zulum. Ali ne Aha, znam šta ja je to? šta radi Šmrk. Šmrk ima mjenjačnicu, čovjek ima 4-5 parkinga, čovjek ima 2-3 zgrade. Ne znam šta radi taj čovjek, šta im smeta taj Šmrk. Okay, minuta. Ne znam, ja Šmrka volim, ja, meni je Šmrk drug. Ja Šmrka znam od kad sam ja bio mali, kad je Šmrk bio malo veći od mene, znači ja Šmrka znam neki 22 godine, ja volim Šmrka, ne znam šta im čovjek radi. Ne znam šta je to Šmrku radio. Ja ne znam niko je. Ma momak biznismen, momak organizovao koncert gore, Aha. momak kulturan, fin, pomaže sirotinji, ima čovjek par zgrada, ima čovjek parkinga, drži 5-6 lokala, Mašallah. momak dobar, pomaže. Ne znam šta im radi Šmrk. Reci Mirzu da su braće Jeve, Bebu,